Šta si uvatio sad? Evo i povratnici naši. To pustiš Didu mi. Evo ga Džoker. Ovo je njegova kuća. Gospodine Džoker, šta vi imate vi da izjavite o svemu ovome što mi gledamo ovde? Pa ovo nema nigde, bate, ni u Iraku, ni u Afganistanu, nigde ovo što se radilo ovdje kod nas. Znači, tako imate mišljenje. Ja sam zaprepašćen svim ovim prizorima ovde i tako to. Ali ovo, evo sad, baš, hvala vam što ste došli da snimate, ali ovo, bate, da se prikaže, da znaju ljudi šta je, ovo je crna bruka. Crna bruka. Da li može ovako nešto koji se ljudi znojom stekli ovo i zaradili da im se uradi ovako? A šta imate to u ruci? Dini Džoker koji ti se javlja sa puškom, brani još ovo što je ostalo. Znači, vi stojite tu duže vremena i... Neće moj prag niko da gazi. Tako je, svaka čast, pravi Srbin, nema šta. Patriot. Patriota, evo ga. Gde ćeš, dečak? Tako je, ovo je uživo iz sela Brestovik kod Peći. Avalski kartel, gospodin Džokej. Thank you. Thank you very much.